rad koji je naša tročlana ekipa poslala na konkurs kreativne škole ima za temu poeziju Vaska Pope. Tačnije, ima jednu njegovu pesmu koja je u programu, koju znaju i deca i odrasli, i koja je često do te mere korišćena, citirana, da se na neki način pretvorila možda u neku vrstu parodije. Reč je o pesmi Očiju tvojih da nije. Deca iz mog pređašnjeg iskustva, kada čuju tu pesmu, odmah reaguju sa pitanjem, komentarom, evo još jedna ljubavna pesma, pa dobro, to je dosadno, imamo vrbe, imamo trave, on je zaljubljen u nju, ona u njega. Tako da se mnoge stvari, mnogi simboli, mnogi alati za otključavanje pesme tu u celoj priči ne vide. Zato smo mi pristupili na jedan sasvim drugačiji način. Pokušali smo da u skladu sa onim šta je inovacija, primenimo metod igre, da deca iskoriste tu pesmu kao polaznu osnovu, na osnovu koje bi se oni igrali. Kao recimo kad dete uzme da secka papiriće, da pravi kolaž, iseče neku stariju, možda neke isečke iz novina, pa napravi svoju priču. Tako smo mi malo stavili Vaska Popu, znači na, ajde da kažemo, na neke muke, što bi se reklo, i koristeći iskustva nekih jako dobrih knjiga koje ja koristim u nastavi, kao što su recimo Svaštara Dragoslava Andrića, ili recimo knjiga Raymonda Kenoa Stilske vežbe, pokušali da naučimo decu da pišu poeziju. Druga važna stvar jeste da deca odrastaju sa mišlju da poeziju mogu da pišu samo talentovani. Ne postoji neko ko nije talentovan da piše poeziju, kao što mislim da ne postoji dete koje nije talentovano da slika, dete koje nije talentovano da napravi kolut napred i dete koje nije talentovano da peva. Kasnije sva deca prestanu i da pevaju i da slikaju, okolo to napreda ne govorimo. Tako da taj duh stvaralaštva se vremenom potpuno izgubi. Inovacija je često pogrešno shvaćena i tu bih ono citirao recimo Duška Radovića, šta je rekao o promenama, mislim da dosta vas zna o tome. Zna taj citat, otprilike mi bismo da se sve promeni, ali da sve ostane isto. Znači moramo uzeti neke kvalitetne, proverene vrednosti, stalno unositi novo, stalno opipavati puls dece, šta je to njima interesantno, i na taj način neke stvari koje oni možda ne vide, otkriti im, pa ajde da kažemo tu lepotu poezije. I pored, znači, tog tematskog pristupa, stalno raditi na raznoraznim metodima koji su njima bliski. Primera radi, ako deca vole da šalju SMS poruke, zašto, kada već je objavljen SMS roman, ne bismo u SMS stilu pokušali da prepevamo Vaska Popu. Pa onda, recimo, pokušaj da pronađu poetske vrednosti u pesmama popularne kulture. Pa da vide recimo neke greške u pesmama popularne kulture koje mogu da se objasne rukama. Ako mogu da se objasne rukama, tu nikakve metaforičnosti nema. Zašto je metaforičnost važna za pesmu? Činjenica da deca najbolje uče ono što u stvari ne vide kao učenje. Ono što im deluje kao igra ili... Deca vole inovacije, deca vole da ih pozivate, da ih uključujete. Živa je još ta dečija radoznalost u njima i hoće da odgovore. Samo ono što je nekako na kraju cele te priče uvek, kada nešto novo radimo, kada se uključujemo, koliko sebe daju, koliko sebe predaju, istražuju, uvek je na kraju poslednje pitanje koje vam upute, a šta sam dobio?
ocena i sve se nekako svodi na nju. Uživaju u tome, hoće da rade, kažem, više se kada ih, recimo sada, kada im dajete zadatke, na primjer, vole individualno da sami kopaju, da traže, da istražuju, ali po internetu. Knjige manje koriste kao izvor. Grupni rad vole da se iskažu zbog iskazivanja onako pred drugima i da malo tu neku kreaciju svoju, da daju zadatke, da raspoređuju. Tokom ove školske godine namjeravali smo da povežemo dva izborna predmeta, to su svakodnevni život u prošlosti i slikanje, crtanje i vajanje sa predmetom srpski jezik. U dogovoru sa decom izabrali smo teme. Tema je bila, su bile strašne priče, znači šta se to pričalo nekada sa starijima, kako su se zabavljali oko ognjišta u dugim zimskim satima. To je znači sa jednog aspekta odrađeno. Zatim nastavnica slikanja, crtanja i vajanja nam je pomogla da to uobličimo i naravno sakupljene priče je nastavnik književnosti izvršio recenziju, je li tako, i napravili smo malu predstavu u kojoj su učestvovali učenici izabrani učenici za ove tri grupe, proglasili smo pobednika i to je do sada realizovana jedna od ideja, a postoje još neke kao što su tematske izložbe i maskembali koje pripremamo za februar mesec, isto u korelaciji ova tri predmeta.